Gledajte ovo, ovo je uživanje, ovo je pokret. A to, pogledajte. Zamislite kad se jednog dana ovde budu postavile svetiljke. Ovo nema niko. Šta je naravučanije? Raditi tamo i ono gdje je tvoje. Ovo je naše Pirotsko i tu nam niko ništa ne može. I ovu predivnu reku da čuvamo. I to je naše i tu nam niko ništa ne može, mada jeste odavde su je ohladili. Ali dobro. I to je nešto zbog čega mnogi kažu da je dobro. Lepo.